Dobija poruke upozorenja. Gagi i Anabela prete Zorici Marković zbog Lune. Pevačica je javno kritikovala Lunu i Slobu u nekoliko navrata. Zorica Marković osuđuje ponašanje Lune Đogani i Slobe Radanovića, a podržava Kristinu Kockar i divi joj se na hrabrosti, što je nekoliko puta javno istakla. Bila sam deo zadruge i imam puno pravo da komentarišem sve učesnike i uvredim bilo koga. Ja nemam ništa lično ni protiv Slobe ni protiv Lune, ali mislim da ta veza neće opstati. Žao mi je Slobe što ne peva, a ušao je da se promoviše. Čin javnog poniženja Kristine Kockar je užasan i to Gagija i Anabelu sigurno boli, ali ja neću nikome da se šlihtam. Oboje su bili učesnici realitija i kada su pustili ćerku unutra, trebalo je da budu spremni na sve ovo. Izvini, ali ako je okej da 5 miliona ljudi gleda kako oni na stepeništu imaju seks, pa posle toga niti se kupaju, niti se umivaju, niti peru ruke ili u štali, što je još gore, a njenim roditeljima je to okej, u redu onda. Ja to ne bih dozvolila. Smatram da to nije dobro i da ne šalju dobru poruku, kaže Zorica. Ona je otkrila da joj Anabela i Gagi sada šalju poruke sa skrivenih profila. Dobijala sam poruke, šta ti glumiš, ja ću ovo, ja ću ono. Znam da me Anabela i Gagi pljuju jer imaju svoje fanove koji mi šalju poruke, ali to je njihovo pravo. Znate šta su sve za mene pisali? Moja porodica bi trebala da se ubije i da polomi nekoga, ali dostojanstveno smo izdržali sve. Neću ja nikom da se izvinjavam, pa ni njima. Nek rešavaju problem sa milionima ljudi koji dele moje mišljenje, a ne sa mnom. Za mene je dno to što su uradili Sloba i Luna i stojim iza toga. Ako je Sloba odabrao ovaj put, ja mu čestitam i njoj i želim im svu sreću ovog sveta. Nemam problem da sednem s Gagijem i popričam oči u oči ako hoće, ako neće ne mora. Anabela i on mi poturaju neke ljude, šalju mi poruke sa skrivenih profila, prete mi sad ćemo ti mi ovo, sad ćemo ono. Neka ih samo ne znam šta. Moj život je kao otvorena knjiga, ispričala je Zorica.